Ne, ja vam mislim da je neko zabrljao tamo, da je to u doslovnom smislu proceduralna pogreška i ja ne vjerujem da će HDZ na daljinski Brisela, da će oni bilo šta slučajno u to taknuti. To će vam biti izglasano. I ti studiji će biti izglasani i to će biti odobreno i ja mislim da, da ipak gazde koji su iznad, da oni su puno moćniji od ovoga što se nama tu predstavlja i oni će tu poslušno odraditi sve što treba, a onda će drugim kolegama, šta ja znam, otvoriti neki muzej pa će onda opet ovi moć PR-ovski govoriti o tom muzeju, a narod će zaboraviti jer u pravilu narod manje više kao zlatne ribice pamti, tako da to je to što se tiče toga. Da, da. Dakle, ja mislim da, to, da će to biti, ovaj, bez obzira što ja mislim konkretno o tome, vi otprilike svi znate moj stav, dakle, ja stvarno mislim da neke neznanstvene metode ne bi trebale biti ovaj, financirane javnim novcem. Jeli? Dakle, ako netko privatno želi, može na Libertas ili nekim drugim učilištima imati edukacije kakve god želi, ali ovdje tu mi vidimo neku indoktrinaciju koja je moguće, provodi se, ali kažem, s obzirom na iskustvo koje ja imam, evo sad nešto više 4 godine u politici, mislim da je u doslovnom smislu to samo malo odgađanje pred ljeto, jeli, a onda će to na jesen već se to spinirati s nekim akcijama, pa će se pričati o nečem drugom, a ovo će proći ispod tepiha. To je to.